Za septembar pred nama meteorolozi predviđaju da će biti topli mesec u odnosu na višegodišnji prosek. Prognozirano pozitivno odstupanje temperature od plus 2 stepena, odnosno srednje maksimalne temperature u nižim predelima od 23 do 27 stepeni Celzijusa. To znači da nas očekuje praktično od 12 do 17 letnjih dana, a to su oni dani kada maksimalna temperatura dostiže i prelazi 25 stepeni. Ipak prognozira se i prosečna količina padavina u nižim predelima od 45 do 70 mm, a samo će više kiše biti na planinama, gde možemo očekivati i do 100 mm kiše na mesečnom nivou. Promenljivo vreme obeležit će prvu dekadu, ali i poslednju dekadu meseca, dok bi suvlji stabilni period trebalo očekivati sredinom septembra. Mesec za nama ima izrazito visoke temperature. Meteorolog Slobodan Sovilj navodi da avgust jeste bio topli u odnosu na periode od 1991. do 2020. ali da nije bio najtopliji u istoriji.